sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Predsjednik Rusije Vladimir Putin saopštio je da je ruska vakcina protiv korone registrovana prva na svetu. On je rekao da je ona neopasna i efikasna i da stvara stabilan imunitet. Putin je rekao da je tu vakcinu već primila jedna od njegovih ćerki. Posle prve doze vakcine Putinovoj ćerci se podigla temperatura na 38 stepeni, ali se već naredni dan spustila na nešto više od 37. Broj antitela koji štite od korone se stalno povećavao. Inače, Putin ima dve ćerke, Mariju koja ima 35 godina, koja radi u Institutu dečije endokrinologije u Moskvi, i Jekaterinu, staru 34 godine, koja je završila strane jezike. Najverovatnije je baš Marija dobila vakcinu, jer prioritet imaju medicinari.